Ponovo lopta napred, tamo se sjajno ubacuje Stamenić, zastavica je dole, velika je šansa i neverovatna promašaj. Na kraju podignuta zastavica. Stamenić svakako nije iskoristio ogromnu priliku, ali verovatno jeste bio ofsajd poziciji, vidjet ćemo to veoma brzo. Jovanović nije zadovoljan reakcijom svoje odbrane. Ovde mislim da čak i ofsajda nema. Blizu, jako blizu, gledalo bi se u VAR. VAR bi imao ulogu, ali je vrlo moguće da ovde nije...